Meštani Boleća još su u čudu posle porodične tragedije koja se dogodila sinoć u domu porodice Klista u ulici Bore Petrovića. Prema prvim informacijama, Milan Klista, 62 godine, pucao je u svoju suprugu Gordanu, 59 godina, iz lovačke puške, a nakon toga je najverovatnije iz pištolja pucao u sebe. U trenutku tragedije u kući je bio i Milanov otac, 94 godine. Kada je čuo buku, on je iz svog dela kuće došao do sinovljevog dela da vidi šta se dešava. Ali mu je tada Milan zapretio da će ubiti i njega, pa je starac pobegao. Navodno je on i prijavio ceo slučaj policiji. Kada je patrola došla ispred kuće, oni su pronašli Milanovo telo, a pored njega pištolj i nož. I za Milana i za Gordanu je bilo kasno. Oni su iza sebe ostavili jednog sina, a po pričama komšija ništa nije nagoveštavalo na tragediju. Dugo radimo ovde, znam ih iz prolaze, iz naše firme vidimo njihovu kuću. Nikada nisam čuo neku buku i svađu, niti da im je dolazila policija. Sve nas je iznenadila ova tragedija, kaže radnik autoservisa u blizini. Po rečima jednog meštanina, Milan je radio kao vulkanizer u obližnjem servisu, ali je nedavno prestao. Bio je vredan i sposoban čovek, a oni su 1995. godine izbjegli i došli ovde. Kupio je dosta zemlje i iskućio se. Znam ih, on mi se nije javljao, ali jeste njegov otac. Znam da je Milan radio i kao bravar, a njegovu suprugu sam sretao. Uvek je negde žurila, bila je fina žena, kaže meštanin. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.